Veliko interesovanje čitalačke publike u Šidu izazvala je promocija novog romana prvenca Ljiljane Jovanović Između snova. Njegovo nastajanje trajalo je skoro 2 godine, a mnogo više je prošlo do momenta kada je ugledao svetlost dana. Roman je napisan pre 15 godina. Da nije bilo moje sestre da uzme, da ga prekuce i uradi redakciju teksta, verovatno bi još čekao. Pošto sam ja počela, pa mi se izgubilo na kompjuteru, pa onda usled obaveza sam to pustila kraju i tako da eto, dočekalo je da sad ugleda svetlost dana. Tema je život jedne žene od detinjstva do zrelih godina. Sve ono što život nosi, sve nedaće, boli, tuga, radosni trenuci, preplitanje kroz snove, traganje za ljubavlju. Bitna su 3 lika, roman, romana i romano. Tako da počinjem od rimskog perioda, a završavam u Grčkoj. Htela sam da vas pitam da li ona možda malo i autobiografska knjiga? Ima malo autobiografskog. Koju ste to emociju pretočili u knjigu? Pa ima opisa putovanja. Opisala sam Ukrajinu, Rusiju, Grčku. Roman je napisan u trećem licu, bez dijaloga i sa dosta putopisnih opisa. Tekst je lektorisala Ljiljana Lukić, koja o samom delu kaže da je to reka koja teče, autorkin životopis, zaključivši da svako posle susreta sa Ljiljanom ode pomalo srećniji i pomalo bolji. Recenziju romana uradila je Petra Bošnjak, koja je na promociji pročitala i nekoliko odabranih odlomaka. Govorila je veoma nadahnuto da roman ima bajkovit kraj i da nosi snažnu poruku za čitaoca, vraća veru u život koji čuva za sve nas ono lepo kad mu se najmanje nadamo.